To bi možda bilo predavanje našeg ministra spoljnih poslova, gospodina Marka Đurića, koji nam je prikazao kako diplomatija izgleda iz neposrednog ugla i koji nam je prikazao kako izgleda jedan njegov zaista dinamičan radni dan. To je ono što možemo da pokažemo šta smo zapravo naučili, šta smo savladali. Da razvijamo različite veštine, da ih usavršavamo, da razmenjujemo iskustva sa drugim ljudima. Ovde na praktičnim stvarima možemo sebe na neki način da bacimo u vatru i da se susretnemo sa izazovima sa kojima do sada nismo, a koje nas pripremaju za dalje u našem radu. Mnoga znanja i mnoga iskustva ćemo poneti iz ove škole. Povezivanje između ljudi, odnosno takozvani networking, koji će i tekako biti bitan. Prijateljstva koja će, ja verujem, ostati za ceo život. Ovakva znanja zaista ne mogu da se nauče u običnim školama, tako da ovakva prilika za mlade i za sve nas koji prisustvujemo ovoj akademiji su veoma značajan faktor i veoma smo srećni što imamo priliku da učimo od najboljih.